ništa ne dešava konkretno. Da. Nešto čudan ekran. Ne gre vam ide, on je gotov. I onom čara gleda, pre, zaspo i gleda kako on čuva. Šta, to je sigurno? Gleda, gleda. Pre, zaspo i gotov. Škoda. Gotov je, vidi ga, privacilo da. Privacilo da. Divara kaži mi poradio. Nije, pao, vidi zaspo, pao. Ti se mrda je, to. Ti slika da? Evo, iluzija. Ili na poločki ideš, a? Ne, te baci dobro. Sad si ga probudila, ajde. Ja probudila moja slika. Onda ima neki telefonski moć. Ne, biće da je neko zvao. Biće da je neko zvao. Vidiš, urodila je to. Neko ga je zvao, neće probudi, gledajte ljudi. Sad ti rekao da ga oni drži to, viš? On si cijel jedan čopa čapa. Ko zove? Znači? Šta pali? Aj, izvini, mi se spavljamo. To se samo radila te mlade. Znači, fizičko nasilje, dobro? Tako je. Mobbing. Ko si gleda? Prva. Druga. Treba ko neko dole, rekao onaj, ne znam šta je bilo ovaj gleda zebancija. Ti njega štidiš to, vidiš, sve nacar glasi ti ono, gleda. Zebancija. Pa da jedemo. Lijepo, lijepo, lijepo se ne bali se to. Lijepo bali se. Šutno, budu je slabo. Znači, nemaš biti slađe.
je zapenalio. I promašio bitu. I promašio bitu.